A nije ni čudo da za nas govore da smo moroni, stoka, kjerovi. Ovaj maltretira ljude, ovaj sere da stigne. Mnogo čitaš opozicijonu štampu, Dule. Ne mora da se čita da bi se shvatilo šta se dešava. A šta se to dešava? Šta se dešava? Što se krijemo? Ma mi danas spašavamo Srbiju, konju. Vi shvatate ako nam se ta komisija OEBS-a jednom nakači. Nikada više odavde neće otići, izgubit ćemo našu državu. Sve ono za što su se borili naši očevi, naši dedovi. Nije tu u pitanju nikakva prevara, izborni rezultati. Nego mi moramo da dokažemo svetu da naše probleme možemo da rešavamo sami. Pa valjda otačbina iznad pravde. Vi shvatate, ovi napolju, to nisu građani. To su naši neprijatelji. Momci, sutra je Uskrs. Ne znam hoćemo li ga svi zajedno dočekati. Zato hoću sada da vam kažem. Hristos voskrese. Vaistinu voskrese. I vama takođe, gospodine majore, to poštujem. Za koga? Za Srbiju. Za koga? Za Srbiju! Za koga? Za Srbiju! Javi se. 8641.